Veliki godišnji horoskop za Blizance za 2026. Stiže potpuna lična transformacija, spremite se za selidbu i promenu posla. Za Blizance je 2026. godina u kojoj se lična slika menja iz temelja, kao da skidate staru kožu i ulazite u verziju sebe kakvu niste poznavali godinama. Uran se u aprilu trajno vraća u vaš znak, što otvara potpuno novi ciklus u načinu na koji razmišljate, krećete se, razvijate i živite svakodnevnicu. Sve zajedno 2026. vas vodi ka ključnom pitanju: ko sam sada posle svega što sam prošao i gde želim dalje? Zdravlje i vitalnost. 2026. godina je tesno vezana za živce, tempo života i količinu stimulansa u okolini. Telo i postaju osjetljiviji na stres, buku, multitasking i haotičan raspored. Saturn u Ovnu vas obavezuje da čuvate svoje granice. Ako ne uvedete red, vaš imunitet biće poljuljan. Kada su troškovi pod kontrolom i kada se hranite urednije, vaše telo se brže smiruje. Posao i karijera. Za vas je 2026. godina strateških zaokreta. Menjate način razmišljanja, ciljeve i pristup karijeri. Razmišljat ćete o dodatnom obrazovanju, promeni pravca, radu sa strancima ili preispitivanju posla koje više ne odgovara vašim uverenjima. Ovo je godina u kojoj se rastajete od onoga što vam ne donosi ni stabilnost ni inspiraciju. Pomračenja tokom februara i avgusta mogu doneti iznenadne odluke vezane za posao, studije i javni imidž. Ljubav i odnosi. Do sada ste možda pristajali na kompromise iz navike, a sada Uran u vašem znaku budi potrebu za slobodom, autentičnošću i istinom. Više vas ne privlače isti tipovi ljudi, a zauzeti imaju potrebu za više prostora i mentalne stimulacije. Prijateljstva mogu postati nešto više. Slobodni su aktivniji u drugoj polovini godine, pa neko zanimljiv može ući u vaš život. Zauzeti donose važne zajedničke odluke, slede selidbe i definisanje zajedničkih ciljeva.